Pozdrav ljudi, dobrodošli na novu epizodu Minecraft The Chambersa. Nove Minecraft mape koje smo počeli da snijemo i u današnjoj epizodi, ok, čekaj da se ja obučem časom. Duć, ostane ne... Samo mi daj moj bow. Duć, čekaj. Brate, ja nemam ništa kod sebe. Nemaš bow? Imam bow. Nema veze, a ti imaš stvari neke? Koje imaš stvari? Dobro, imaš dosta stvari. Okej, nema veze. Idemo, brate. Burazero palimo. Daj ja imam arrows. Čekaj, dođi. Mane, čekaj, mi smo još uvijek na pravom spratu. Brate, sam se izgubio, gdje sam ja? Tu trebamo da... Ne Ne, sad treba. trebamo levo. Ovdje smo, čekaj. Gdje? A, sad znam. Ovdje levo idemo. Da. Ovdje se spuštamo. Bum. Chamber 2. Okej. Znači, kao što se sjećaš, skeletoni su ovdje levo. Znači moramo da budemo ekstremno pažljivi. Ima ih ko zna koliko. Uuuu. Ovo će da bude teško. Okej, brate, burazero palimo. Okej, dolazi jedan. Ubi ga ti. Ubio ga jednom. Idemo. Ne, a da mi what the fuck, šta je ovo? To su dva. Da nismo bili. Zombi! Dva golden. Fuck you, brate, deši ti! Dolazi, brate, dva golden. Ova skeletona. Koliko srca imaš? A? Koliko srca imaš? 5,5. Imam neku piletinu, nešto. Nemam nijednu piletinu, imam peščani krompir. Pečeni krompir. Vraći se! Dođi! Šta? Žuri, brate. Dobro je. Jebi se. Napadaj tog! Napadam ga. Koliko je srca? Si gubio? Jesam. 4,5. Ja imam sve. Ja sam full. Ok, ovdje imamo još 2-3 skeletona. Moramo da napadamo, brate. Inače nećemo nikako uspjeti da pređemo ovdje. Ajde, imaš kramp. Da, pravimo taktiku. Ne. Ok, ne. Samo mi daj bow. Imam 8 strela, daj mi bow. Mnogo dobro gađam. Ok, dolazi jedan. Brzo dolazi ovo. Pa ja ne znam gdje smo. Tako, hvala. Ok, dođi. Brzo. Napadaj onog, brzo. Dobro. Ubio sam ga iz prve. Ne! Gađajte me. To, uništio sam! Jel jesi? Jes. Ovi skeletoni su To, mnogo sad imam ovdje da enchantamo. imam bow sad. U često sam sve lijepo prošao. Ok, sad ću imamo da enchantamo. Šta ću da enchantamo? Hoću maču da enchantam. Zatim, lapis lazuli. Treba mi Daj mi lapis, da. 2 lapis lazuli. Koliko je? Samo 2. Ja imam 5 levela. Ja imam 6. Ne možemo ništa da napravimo, brate. Kako? Potrebni su koliko levela? Ti imaš, a ja nemam. Daj. Dobro, evo sad ću ti dam nešto. Enchantaj ovaj stone pickaxe. I svoj mač. A ja ću da ti dam lapis. U stvari ne, možeš samo jedno. Bolje ti da enchantaš pickaxe. A da enchantam bow? Ne, pickaxe. Bowovi su nam istrošeni skoro. Ok, ljudi, uspjeli smo bar nešto da pređemo na ovaj map. Da, ajde, daj mi Ok, taj lapis. sad imamo onaj lavirint tamo. Daj mi lapis. A? Daj lapis. Ok, evo ti. Da ti enchantam. Evo, dao sam. Ajde, enchantaj mi. Ti ćeš da napadaš, ja ću da srušim i onda ćemo zajedno da ih sve porukamo. Treba mi 9 levela. A? Treba mi 9 levela. Ne, treba ti 6. Treba mi 9. Daj mi to ovamo. Efficiency 2, Fortune 1 i Fortune 3. Evo ti, treba ti 9 levela. Kako kad meni ovdje piše da treba 6? Ma šta ti enchantaš, bre? Ovo je moj pickaxe. Pa daj mi taj. Meni treba taj, ja ću da rušim, a ti ćeš da ih napadaš. Ajde, drži. Daj mi. Samo što neće pukne, bre. Zba. Ja, vidi stvarno. Ok, ajde, idemo u napad. Ok. Ajde, idemo. Moramo... Ok, čekaj.
Samo još malo da istražimo ovu sobu da imamo da li ima neki skriveni chest. Šta je ovo gore? Ima neki još enchant. For low level enchants use the enchanting table. Šta? Ovaj ovdje enchanting table malo levela daje. Koliko malo level, čovječe. Znači enchantam ovaj moj, kako se zove sranje. Sharpness 1 sam dobio na mom maču. Cool. Ok, ekstra. Ok, gdje si ti? Ne, čekaj. Brzo, gdje si? Knockback i knockback. Ajde, ja ću to. Da enchantujem bow. Mani bow, ajde idemo. Okej, ajde. Sad čekaj sekund. Šta ja nosim na sebi? What the fuck? Šta? Brate, daj to me... Ne. U stvari, daj to meni samo što neće da pukne. Čekaj. Meni treba nešto. Mi na leđu mi spuka. Zjebavaš da ne mogu da... Čekaj. Hoće da mi daš... Evo ga. Tu. Vidimo. Šta mogu da dobijem? Protection 1. Ekstra. Čekaj, ja ću svoj. Pogledaj šta imam. Čekaj. Pogledaj šta imam i to začarano. Dođi, gdje si? Pogledaj me. Iza tebe sam. Ma čekaj bre. Imaš neko delo za mene da mi daš? Project Protection 1. Projection. Project Protection 1. Okej. Unbreaking. Imaš neke dobre pantalone? Nemam, ja uopšte nemam. Pogledaj me. Okreni se. A zašto jednostavno nisi enchantao golden armor? Zato što je on već enchant. Ne, nije. A nije? On će sad da mi pukne još malo. Hvala. Dobro, ništa. Onda... A ko će sad još malo da mi pukne? Okej, cepamo. Napadaj. Imaš dobar mač. Evo tebi mač ovaj ima. U stvari ne, ti imaš dobar mač. U stvari ne, daj ću ti ovaj. A ja tebi ovaj. Da, ti meni. Pošto će tebi trebati bolji mač jer ćeš da napadaš. Okay. Da. What the fuck? Ovo je razbijen totalno. To ti kažem. Vraćaj moj mač. To je moj mač. I moje ovo delo. Evo. Dobro. Čekaj, samo da jedem malo kebab. Koliko skida ovaj? Cepamo. Koliko skida mač? Vrati mi stone mač. A brate, ja nemam sa šta da se bijem. Okej. Ajde ti ruši, to su ovi zombi, ajde. A ne! Malečak. Utepaj ga majmune! Ne mogu, brate! Ne mogu da ga hitujem. Dolazi. Ja sam ga utepao. Ajde, dođi, evo ga običan zombi. Njega valjda možeš da umbiješ, majku. Njega mogu da me ne hituje nima. Ne! Pomoć! Ide na mene, ne brini. Ajde, ruši. Strošeno. Čuti. Dobro je, uspevamo. Okej. Evo ga chest. Gde? Yes! Dobre, sine! Šta ima? Idemo! Šta su dobio? Svi svašta. Pogledaj, vidite. Pogledaj! Daj to meni, brate. Ne. Čekaj. Pogledaj, imam kapicu. Pa ne. Idem da enchantam. Jao! Skeletoni. I to 3. Idem da enchantam kapicu. Okej. 3 skeletona! Ono smjure. Ekstra. Dobro. To je ekstra. Pa ekstra. Možemo da... Ček, moram da skinem se. Imamo nakovanje. Ako ti se treba. Imaš neki bow? Šta će mi nakovanje? Daj mi bow da... Čekaj. Da napunim. Okej, ekstra. Sad ću. Treba mi Unbreaking bow. 1, da, ekstra. Dobro. Znači daj mi svi bowovi što imaš. Svaki bow. Pogledaj šta nosim. Dobro, daj mi svaki bow što imaš. Znači svi. I ostavi jedan za tebe. Dobro, 1. Dalje. Ovo je ceo, ovo je ovdje. Ekstra. Ovaj nije ceo. Dođi. Čekaj. Evo ti, brate. Alo. Ma čekaj da... daj. Evo, ti unapredi ta 2, ja ću da zadržim ovaj ceo. Dobro. A imam meru uopšte. Stavi... Vidi skeleton, ja nisam ga primetio.
Dođi da enchantam bol. A znam da radiš. Bol. Čekaj, ma znam dobro. Okej, brate, napalio mi skeleton, dolazi vamo. Čekaj, sad ću. Nema mač, daj mi stone. A tebi evo ovaj drveni običan. Meni treba više za odbranu, pošto ću ja da rušim. Dobro, drži. Okej, evo ti. A daj jebem Ja sam vas. izgubijem. Sve da vam jebem. Ajde, ubi ga, ne mogu više da ga gledam. Ajde, daj mi ga, daj mi stone. Ti daj meni taj bud. Dao sam ti ga već, skupio si ga. Mm. Dobro, okej, idemo. Čekaj. Okej, pickaxe ću da zamenim. Ovaj ću da enchantam. Ovaj što je pun skoro. Šta ti je? Ima baterija. Jao, shit. Ne znam šta mogu da dobijem. Zašto? Čekaj ja da... Efficiency 1. Sam dobio na pickaxu, ekstra. Okej, ajde, idemo. Čekaj, nemam level. Ti mi... Upgrade? Daj palim još jedan level. Imam 2 levela. Evo, možda mi upgrade-uješ ovaj, kako se sad kaže, bow. Dobro. Nemam ga upgrade. Evo ti, Ćeš... dobro. da mi ga začaraš. Ja trebam svoj da začaram. A začaraj prvo... Ne, začarat ću ovaj moj... Ne, moj. Ne, moj ću da začaram jer je jak i onda ću taj moj da ti dam. Dobro. Može. Power 1 si dobio. Dobro, daj. Evo. I strele, čekaj, imam strele. Ja imam 13. Ja imam 32. Brat. Ja. Sad imam 45 tačno. Ajde, idemo. Evo jedan koska jedna. Okej, šta se nalazi ovamo desno? Jo, evo ga još jedan spawner, Što nismo dobili? Ajde, ja ću da idem na... Ili ja? Krši, ajde. A ne! Ovaj slepac me napao. Brzo, udri ga. Tako, Sorry, driješ. nema veze. Uništio sam. Sad samo trebamo ovog slepca da ubijam. Dobro, uspješ. A? Koliko health ima? Nemam pojma. Ma, dosta. 7. Letter of Fallen! Šta? Fallen! Ekstra, daj mi ih, ja ih skupljam, imam ih 5 trenutno. Imaš ti neki leather farm? Pa sad sam ti dao taj. A da li imaš neki pre? Da si... Ne. Parkour! I to provalio dole. Ne! Okej, ovaj skeleton je dole mogao da hoda. Šta je ovo? Nemoj, ali nemoj da padeš za svaki slučaj. Udri ga! Pa tu ima staklo! Da nije to staklo, nešto. Sam u tepa, majko? Nisi ja. Ovako. Čekaj, Nemoj. Ne smijemo da rizikujemo, možda je samo za njega to. Nemoj! Da, jeste samo za njega. A da nisu to nevidljivi blokovi. Okej, da li da znaš parkour? Okej, ovo brate, ovo polašim se. Ja. Domaj. Šta piše dole? Nešto piše ispod. Uspio sam. Okej, brate, molim te, drži ti palče. Ne, zombi! Ubi ga. Okej, napadaju me ovdje. Ja baš i ne znam parkour da radim na telefonu. Ja sam... Okej, moram da se setim. Ja znam samo na kompjuteru. Na kompjuteru znam parkour. A ja ću ti ubijem tu zombi, a ti da mi radiš parkour na telefonu, možeš? Pa, čekaj, prvo moram da se zaštitim. Ma ja ću da Okej, te zaštitim. daj. Ne, Ajde, ja ću da te branim. Dođi. Nema veze ako padneš. Pao sam. Zabavam se, bre. Okej. Gledaš. Prešao sam ti. Evo, Ekstra. drži. Daj. Jebem ti ovo, ja ću umrem. Mnogo su, brate. Ja. Kako me to braniš? Mnogo su jaki, brate, šta da radim? Okej. Jedan zombi za tebe, pazi! Gde bežiš ti, bre? Ne znam.
Nemoj! Ne, zombi! Ne! Ubio! Ubio me! Miševi! Ima i miševi! Tak je miševi! Kupi mi stvari. Ne mogu, ja sam umro zbog neke miševi. Jo, majko, šta smo mi napravili? Brate, ima miševi. Kakvi bi crni miš? A, misliš u... Miševi malečki. A, to su srebrne ribe. Brate, znaš koliko je to jako. Da znam. Mi smo ga nadrljali. Znaš kada će mi to da pređemo? Okej, a ja imam plan. Mi ovo nikad neće da pređemo. Mislim, ja da skupim naše stvari, zatim da pobegnem, da se vratim nazad. Ajde. I da ti dam. I da zadržim za sebe nešto. Ej, Pa ne, mislim je dobro shvatio. Okej, ja ću časom da odim tamo. samo tvoje stvari da drži za sebe, ne mene. Da ih prisvojim. Ali tu uzmem jedan mač. Okej, ja sam već došao tamo. Samo Dobro, nisam baš najbolji. Gdje si ti, bre? Ja sam ovdje. Na početku sad. Ja sam na parkouru. Ja ću sad da skačem. Ja skočio sam u boju. Evo ga zombi. Jeli si zombi. Pazi, imaš ne. Srebrne tvoje ribe. Moje ribe, a? Pa kako li ti znaš? Ja mislim da su to nisu. Ne, oni se tako zovu, stvarno. Solar Fish. Poketapam velikog i malog zombija, ubijem ih. Evo, dolazim. Sad sam tu zbog. Ne, ovaj me gura! Ide dole, ima staklo! Ko da? Jebi se. Aaaa, ubri! Umro sam. Utepe ih, brate, za mene. Osveti me! Osvetio sam te. Brate, koji smo mi tu Bote, još dva zombija me napadaju. Šta ti, odakle tebi to oružje i to? A, Umro sam. really? Brate, dva zombija na mene ne mogu da... Ubijem Čekaj, šta s jednog. onim našim prošlim stvarima, nisam ih vidio. Ne znam. Šta ako su nestale? Ja sam toliko brzo da ne stanu. Pa ne znam, brate. Možda ako smo mnogo daleko od njih, ne stanu. Ne, tako ne. Ajde, brate, dolazi. Čekaj, koči mi ko ludo, ne znam nijem što. Brate. Dobro, prešli smo Chamber 2. To je... Prešli ga, a? Da, Chamber 2 smo prešli, ono je Chamber 3. jel smo? Boga mi njega pa tek neće preći. A brate, dobro što ima staklo. To je samo bila sprdnja, zebancija. Da si igraš s našim osjećanjima. Gde si Da ti? se ja tresem, da li ću padnem na leđu. Ti si još gore, ti još nisi ušao u Chambere. Jebem ti zombi, evo ga. Čekaj da vidim da li ima nešto u ovaj smotanje. A, shvatam zašto moramo da prokurišemo. Zašto? Zato što ovako nećemo moći da uspijemo. Kako to misliš? Zato što su blokovi mnogo visoko. Jebi se zombi, jebem ti sve u pičku. Evo ja dolazim. Brate, kako je ova zebanca za nas. Ja sad nemam ni stvar ni ništa. Ok, gdje su nam stvari? Imam jedan XP i ništa više. E, Ne sam prođu. jebem ti Silver Fish. A to ti... Napadaju me. Čekaj, ja radim sad parkour. Magma Cube! Da, napome Magma Cube. Mi smo gotovi. Magma Cube ne može da se ubije. Može, bre. A znaš koliko healtha on ima? Oko milion, brat. Sad. Možda Oko nekoliko milion. iljada. Možda ima nekoliko iljada. Na kada će mi dokle da dođemo? Sutra. Jebem ti mater, ne mogu da pređem smotani parkour, kočim i ko ludo. I zato što mi je malo posto baterije. Kočim i ko ludo, samo zbog toga. Imaš neke punjaste? Ali najveća fora je zbog toga što se čuješte samo spavnaju kad mi uđemo u sobu. Primetite, ovako traga ni glasa o njih. Brate, Magma Cube.
Nije toliko težak, verujem. Nije. Samo te ubije 10 puta, dok ti njega ne... Čekaj me! To se, evo ja dolazim. Šta se dešava? Odakle, znam ja još radim parkour. Mogu da ga pređem koliko mi hoće. Da te zamišlja da se pada, da sad bi umrli milijardu puta. Da ne. Fuck you, došao sam do zadnje skoke, skliznuo sam. Ti ne znaš koliko meni košta. Pazi zombi. Vidim. Okej. Fuck! Brate, napadaju me Brate, najjače. napada me zombi, ne mogu da grešim. Jebem ti magma cube, okej, napao me magma cube. A ja, Ajde, požuri. Brate, 9% baterije imam, koči mi poludo, zombi će mi ubiti. jebem vas u dupe zombi, znate? Zombi tu bio. Da. Pa to ti kažem, brate, mnogo su jaki. Koliko te njih napalo? Ne znam više, sam. Sve u dupe. Okej. Tužno. Fuck you, samo sam pao, nisam ni skočio. I zombi će mi Hoće da nas uništi. Znaš kad će mi da pređemo Chamber 3? Sveti nikad. Hoćemo ako se budemo dočepali naših stvari. Dobro, prešli smo Chamber 2. Okej, naš zadatak za sad, najmanji. Napadać me ubije. Okej, prešli smo Chamber 2. Bate, mi smo 3 videa snimali u jednom Chamberu. Okej, nećemo, pošto smo prešli Chamber 2, to je ekstra. Čekaj me, dolazim. Slušaj, stvari su nam sad bliže, jer sam ja uspio da im pobegnem. Shvataš? Ali ovaj parkour ne mogu da pređem, mnogo mi koči da te. Če mi daš neki Ne brini se ti tu, okej. Ustani ti tu, a ja ću da ih napadam. A ja ću da pokušam da pređem parkour. Motherfucker! Okej, ovo je najzabanije nama. Napao me onaj slepac. Mislim, svi su slepci ovdje. Ali nema veze, okej. Uzeo sam stvari, evo bežim. O, zombi sa lopatom, znaš kako? Evo me, brate, vraćaj se nazad. Zombi sa lopatom. Jebem ti zombi s lopatom. Beži, vraćaj se nazad. Uzeo sam stvari. Vraćaj se nazad, majmune. Nek da ubijemo vogbe. Imamo još vest. Koji? Ovo nisu sve stvari. Ovo nisu sve stvari. Brate, oko mene su okupili 3 zombija. Ispod mene. Ne ih koliko ubio. Pazi, jedan ima lopatu. Jebem ti lopatu. Okej, napadam, idem opet. Nismo sve stvari uzeli, tako da moram da se vratim. Ja moram ovo kod da bijem zombije. Ne, magma cube me napada, ubija me. To se ne ubija me! Evo su... Ti me zjebavaš. Ovdje ima neki bunar. I u bunar su nam upale stvari. Oh, fuck. I dobro, ovdje ima par čestova, možda ću uspjeti da se dočepam stvari. To bre sine, to reci mi tako. Brat, kako bio zombi korpus? Mrš bre! Mene su 50 zombija. 50 bukvalno. Dobro, nisu 50, manje od 10 ali. Manje od 9. Ali Šta me gledaj, napao? meni Nešto- koči! Dođi mi telefon da polomim koliko mi koči. Blok ću srušiti. Jebi se. Nemoj sad, nemoj! Šta? Magma cube. Imam stvari. Vraćaj se. Ne mogu. Gdje da se vratim, gledaj. Koči mi ko ludo, brate, zbog baterije. Znaš koliko mi mala baterija. Imaš neki punjak za punim telefon? Ujma. A samo zbog toga ti počeš, si sigurno? Okej, ljudi, malo pauza, još uvijek snimamo, samo sekund. Ajde, ja ću Brate, da... ovo će bude najzabavnije epizoda. Prvo ja da se najzabavnije. Ja ću da te branim ako dođe nešto. Ne bude me brati. Okej.
Dođi, brzi. Nemoj da me igraš! Ne, be nego, samo da ti stavim bolji sword. Ja sam dosta stvari skupio. Jesi me. Samo mi daj bow. Ako je. Evo ti. Ako... Puni se. Će sam manje da se skoči. Hoće. Si siguran? Jesam, da. To nije zbog nečeg drugog. Da si koči? Baš malo mi se koči zbog baterije. To što mi malo. Jebem ti kokoš. Gde mi je? Nikad nisam igrao težu mapu Minecraft. Stvarno više. A ja sam gladan, a imam samo jedan rot. Moram da idem. Jebite si zombi. Vidite mogu drugo da čas. Sve ti vidim. Jebem ti šta ih je. Tu ti kažem. Šta? Plavo si do! Nemoj da si umro! Dobre. A, shit. Imam još koči za to. Burazeru. Ja bukvalno ne mogu. Burazeru. Ja bukvalno ne mogu da igram. Mam burazeru. Ja bukvalno ni ne igram ovo. Gle. To zbog toga što ih ima mnogo. Pa i to, a i što mi je prazna baterija. Vidi ga, i ovaj se meni koči. Sad samo priđi parkuri do... Ne, dođi kod mene pa ih udaraj. Ne, kod mene ovdje skoči i udari. Viš ja kako sam zaboravio, brate. Ne mogu verujem. Brate, a neće first da me ne napadaju. Zato što gledam u mene. Tebe napadaju. Zamisli sad da siđeš koliko bi, šta bi se desilo. Imam bih za mene sekundu. Ja se bukvalno ne kreću. Oh fuck. Ljudi. Vi ne znate koliko meni sada koči upravo. A da se lupnem? Ne, Šta bi se desilo kad bi se? umro. A imam ideju. U stvari ja Šta? ne lupni me, brate, lupni me. Nemoj! Kako si strašan. Zibam se. Ajde ubim, brate, jednako sam gleda na mene. Nemoj se ništa. Čekaj, čemu se mi tako sve? Lolo, rukom. Vidi kako sam izjela. Ti skočite? Manje. Evo sad mi sada. Sad mi se manje koči, evo. Da vidim. Wow, dobre. Dostignuće za nas što smo uspjeli da pređemo ovo. Šta si? Uspio si da pređeš? Na Chamber 2 smo prešli. Chamber 3. Vladno ima rup ovdje. Ja mislim da Chamber 3 nema mislim. Moguće. Mislim, moguće. Ali one zombi je bati teško. I da, u sredini klipa ja ću pre nego što počnem ti da raščistiš sve zombi, da ih ubiješ. Tebi se sad uopšte više ne koči. Ne, nemoj to da rušiš. To ne treba, odatle izlaze slepe miševi, oni ne napadaju. Ma znam. Dođi dole. Sad To je mi tamo siđi kako dole. se desilo. Ok, šta ja tebi da dam, nemam ništa. Uzmi drveni mač tu gore. Nema. U čestu. Nema ništa. Kako? Samo lubenici. Jao majku. Sam vam stekao lubenici, ima ništa više. Ne znam šta da ti dam. Imam ovaj sjebeni drveni mač. O, brate, hitojem još jedan put jednog zombija, on će pukne. Imam ovo. S tim mogu da ih bijem. Imam ovo. Daj mi bow da ih pucam. To imam. Imam to. I bow da mi daš. Ovo će da ti treba isto. I Ovaj potion samo baciš. Ali nemoj sada. I na nas i na njih. To što... Potion of regeneration. Ti isto treba ti. Ne, uzmi ti nešto Ne. od potiona. Ne brini. Samo da ti kažem. Šta? Daj mi bow i arrows. Imamo stack arrowsa. Okej, daj mi sve. To je 63, evo.
Mnogo blizu. Ok, evo ti. I bu. Evo, dao sam ti bol. A. Čitao skroz. Jeste. Si idemo. Čekaj. Još jedan. Ako ćeš da se pališ. Ne. Ali nemoj, ja ću ti ova kapica. Idemo. Kakav sam opasan, ne? Sam opasan. Ljudi, nešto nam se bio izgubio zvuk. Jo, majko. Beži. Shit. Beži, Andrija. Jo, beba me napala. Bebi mali. Au, fuck, ubio sam jednog zombija. Kako su ovi bebići toliko teški? Zato što su mnogo brzi, bet. Čekaj, stižem mu pomoći. Pazi, zombi. Vidim. Kako ide s njima? Samo što neće puknuti. Je, čekaj malo. To su... pa to su oni zombi u provalištu su. Pa da. Brate, pa stažimo sve da ih potepamo, shvataš? Okej, dolazi se do vama. Evo ih još. Gdje idu puknem teru. Dobre. Wow. Da dođem gore. O, evo su još upravo. Čekaj da ih časkom potepam. Ok, ja sam ubio jednog seru. Si hoći? Ne. Tebi. Ni meni. Čekaj jednog. Idemo gore, a? Čekaj. Jedno zombi ubiti. Ja ću. To pazi mene, ne zaključnik. Neću, ubio sam ga već. Uništio sam spavner. Gdje koliko XP-a ima ovdje? Čuti, uništio sam spavner. Nisi ti taj za čas. Jebika. Napali su mi. Oh, množe se. Dođi ovdje. Ajde, ja ću sa bovdi. Što XP. Pa to ti kažem. Dinče. Beži. Brate! Ja ću čas skočiš. Ostaje još jedan spawner u jednej sobi, i onda smo završili. Naravno. Onda je ostao onaj silverfish spawner. To će da bude malo teže za sve. Malo više, Kad dođeš do silverfish spawnera idemo ovdje će dođemo. Čuti, uništi smo zombi. Sad... Dolazi vam. Čekaj. Okej, imamo ovo da spavim. Šta bi da spavim? Ako budemo ovdje zaspali, onda će to da nam bude checkpoint. Pa zaspi. Ali mora jedan da bude u sve. Wow! A ne, za malo da uništim spawn. Jebim vas. Vidim magma cube. Okej, napada mi silverfish. Dođi ovdje, ajde. Evo begam. Ako nam dođe magma cube. Uništit ćemo malo da nije. Okej, Okej, ček, mam da pa jedem. ništa ga nema. Eno ga nema. Ti treba hrane? Neka. Eno ga silverfish. Nemoj njih da rokaš, zato što mnogo se teško roka. Ja ću ti uđem u kadar. Kakvi ih rokaš, čeće smijenje. Samo stojim ovdje. Aj, dolazi vam, idemo, u cepanje. A imaš dobar mač. Imam sharpness 1, smite 1. Borim se. Ne, ponovno sam na kraju. Pa ti shvataš šta rani? Ubijaš magma cube. Pokušavam.
Ne jebem ti sve Magnum Cube. Ne. Dovest ću ga ovdje kod nas. Ne. Da. I onda ćemo da ga preskočimo i onda nećemo moći ništa da nam radi. Beži! Penji si gore. Da ga dovedemo vamo. Zato da mu pobegamo. Pola! Vrti se time. Ubio nas. Jeste. Okej. Idemo. Ti Idemo. hoćeš sad? Na. Tebi? Znam. Šta je slepih miša? Ko da došla veštica. On će bude nezgodno. Okej. A kako će ubijemo Magma Cube? S ruku, brate. Ne, skupit ću stvari, pobeći ću i onda ću da rasporedim stvari i onda ćemo da ga utepamo. Okay. On je mnogo je. Znači meni bow i arrows da daš i ništa više. Bate Magma Cube. Ako još jedan bude spano, mi smo mrtvi. Mi smo samo prošli. Znači, mi se mnogo teško ubije. Rekao si lako. A? Rekao si da se lako ubije. Ne, nisam. Rekao sam nešto drugo. Zaboravio sam se. Brate, dobre. Prešli smo još malo u Chamber 3. Dobro, nije baš još malo u Chamber 3. Chamber. Tu sam. Ali ima Magnum. Evo ga. Da. Napada me. Brate, evo vidim je. Jebi se Magma. Vidim sam neke stvari. Težno. Evo da dovedemo negdje. Evo ga, prati nas. Rek, Kako on skače, čovječ. buđi ovdje. Gdje? Često ovdje. Kod Enchanting Table. On tu može da uđe, si ti provalio. Brate, mi smo sad u čoršu kako, koje smo mi budale. Evo ga ovdje. Pazi. A to ovaj. Tepaj ga. Beži, budalo! On mene napada. Beži, prati me. Dođi. No ga ne mogu hitujem, bro. Shvatam kako si hita, beži odatle! Kako si ti glup, čovječe. Hehe, pobegao. Gdje si ti? Ne vidim da. Idem. Ne tu, budalo, vraćamo se ovamo. A te prati? Da. I kada ne. Je pametan, zna tačno da je čekaj. A ti čekaj da se obučemo. Nije, znaš, da, a možemo da mi ne smemo blokove da lomimo. Evo, će da mi želimo. Ja ti volim da često. Šta te čuj, brate? Čekaj, imam ideju. Da im kažemo, ništa neće da bude. Ljudi, Hoćeš? ovako. Izmišljaj sam plan. Mi ćemo da prekršimo jedno malo pravilo. Da. Što se tiče blokova, zato što je Magma Cube mnogo jak. Izvinite stvarno, dođi, arrows sam ti bacio, evo ti ga bol. Ajde brzo. Ali čekaj malo. Duboko da upadne, misliš? Jok, ništa. Ne, popni se pa ćemo da rušimo. Popni se. Se zaglavim. Ne može popneš smijanje. Okej. A kako ću ga uzmem sad? Aj kažem. Samo ću da upadne u veliku rupu i poslije neće moći dovoljno da skoči kako bi izašao. Ja sam mislila. Da li je ovo dovoljno za njega da upadne? Da li ima dovoljno prostora? Mislim da moramo još jedan red da iskopamo. Ali ajde, probat ćemo. Idem da ga navedem da dođe ovo. Opa, Magmi! Gdje si? Gledaj ga. Evo ga, opa! Koliki si, jebem ti sve. Evo ga, prati me. Ma da li on Dođi, Magmi! Dođi, Magmi! Dođi! Ako ne može, onda smo ga najbolji. Dođi. A kako će ti preskočiš? Ili može? Neko sranje će napravimo, znam. Evo ga, Magmi. Ju, bebo, mala. Ok, begamo se. Ok, Magmi, jebem ti sve, Magmi. Da li će preskočiti? Begam! Znam, ajde da mu pobegnemo daleko i onda da se vratimo. Vratimo se u krug, idemo. Preskočila je. Ček. Preskočila. Jebi se, Magmi. Dolazi. Od uvijek smo te mrzili, Magmi.
Evo ga, prati me. I sa bol. Ne, pratit ćemo i zatim ću... Evo ga ovdje. Evo ga, Magmi. Dođi, Magmi. Evo ga, ide. Brzo, beži. Vratimo se u krug, idemo. Prati me. Prati me. A, ne, čor su kakve. Vrti se. Dođi vamo. Izgubimo. Ok, mani taj prolaz idemo. Ne mogu reći. Čekaj me. Dođi. Ne, silazimo dole, brzo. Treba ti hrana, koliko vidim. Evo ga, okej, preskoči to. Zaleti si i preskoči, beti, ovako je. Okej, hrana ti treba. Čekaj, ja malo da jedem prvo. Dođi. Evo ti, Berti. Dobro, skači. Dođi. Blokove. Mani te blokove. Dugo ćeš da ih kopaš. Dođi, vrati. Vrati se pre nego što nije nestalo, brzo. Kupi to. Evo ti ćemo. Evo su ti potioni. Ne moraš. Mora, brate. Dobro, samo taj. Treba ti. I ovaj. Čekaj. Ne, dođi da pušamo. Evo dao sam ti ga, skupi ga. A mogu ja jedan sada popim tu što imam 2 srca. Slobodno. I evo ti jedan pikeks. A čekaj, samo mi kaži koji da pijem. Nešto sam vidio. Pušano. Gde je Magmi, tere. Eno ga tamo. Zbavim se. Popij ga, tako. Dao sam ti mesece, treba si da jedeš. Da brzaš ti to. Ne! Potrošiš jedan komad bifteka koji uzima 4 butkice na jednu butkicu. Nije tako. Gde si? Dolazi vamo. Dođi bre da kopamo da... Nećeš da kopaš, on je tamo u 3 lepe, neće nikad da se vrati. Ajde, dolazi vamo. Ne brini se, ti je dovuči. Dođi! Neki idu... Alo, trebam da završavam video još malo, dolazi. Ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, nadam se da vas se svidao, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Pozdrav!